Ja sam svom sinu Kanu rekao, Kan, ako izlaziš na večer i da upoznaš neku djevojku, rekao, tu hljeba nema. Djevojke se po danu love, a dogovaraju za na večer. Prema tome, kad dođeš negdje, sve su zauzete. I onda mi on kaže, zove me danas Tajić, kaže, obišli smo 6-7 baštenskih prostora, upoznali smo 8 djevojaka. Eto, rekao, vidiš. I on kaže, kakav stil lav.